Obrazovanje je, kažu, najbolja investicija. To je centralna tema emisije U centru pažnje. Vaš i moj večerašnji gost je gospodin Aleksandar Urošević, direktor osnovne škole Slobodan Sekulić. Dobro večer i dobrodošao u emisiju. Dobro večer. Nadam se da dolazite sa dobrim vestima, koliko smo iz neformalnog razgovora mogli da saznamo. Vaši učenici su takođe i ove godine školske, kao i prethodnih, poneli dosta nagrada, učestvovalo se na opštinskim, okružnim, republičkim takmičenjima, naravno uz pomoć svih vas i podršku svojih nastavnika. Negde možete se pohvaliti, ili tako, divnim i sjajnim rezultatima. Tako je, uz jednu zajedničku saradnju. Evo, trenutno još uvek su u toku takmičenja, pa oko blizu 90 učenika su osvojili određene nagrade na raznim takmičenjima. Učestvujemo i na mnogim konkursima koji nisu pri Ministarstvu prosvete, tako da sve kad sabere, odlični su rezultati. To znači da je kadar dobar kad pripremaju toliko učenika, ali tako, tu je negde veliko zadovoljstvo, s obzirom da su oni negde vaši prvi saradnici, ili tako, nastavni kadar? Tako je. Pa i da, imamo izuzetno dobar kadar, imamo i odlične uslove za rad, tako da sve to kad se lepo sabere, nije ni možda ni teško da se postignu takvi rezultati. Da, s obzirom da ste vi najmlađa škola, je li tako, u gradu, imate i istorijsko odeljenje u Ljubanjama, što je veoma bitno, pokriva taj deo grada, taj deo zapravo mesne zajednice gde su se ljudi i doselili, je li tako? Tu imate sreću da i ta škola funkcioniše, s obzirom da dosta ljudi negde odlazi iz grada, preseljava se u svoje vikendice, pravi kuće na beloj zemlji, tako da je lokacijski jako dobro za sve one koji žive gore i koji su se odlučili ili se odlučuju da narednih godina, recimo iz Užica, se presele u neke prigradske krajeve. Tako je. Imamo izdvojeno odeljenje u Ljubanjama. Pre možda 20-30 godina ona je brojala i do 100 učenika. Nažalost, sada ih imamo samo 9. Međutim, bavimo se malim istraživanjem, razgovaramo sa meštanima, pravimo i određene aktivnosti tako što organizujemo razne tribine upravo u školama, u školi izdvojenom odeljenju na Ljubanjama, u mesnoj zajednici, imamo lepu saradnju sa predstavnicima mesne zajednice, tako da imamo neka saznanja da se polako ljudi vraćaju, što se kaže, selu i nadamo se iskreno da će i povećati se broj učenika, a mi imamo... Koliko imate dovoljno izdvojenom odeljenju, je li tako, u Ljubanjama, dovoljno učenika za dva razreda? Tako je, dva kombinacije. Od prvog do četvrtog? Kombinacija prvog i trećeg, drugog i četvrtog razreda. Sjajno. Negde smo rekli, evo, najmlađa škola, je li tako, negde sam ja bio tu učenik u toj najmlađoj školi, prva generacija, i lokacijski je jako dobro. Evo, kada negde napravimo retrospektivu koliko je mesna zajednica Krčagova, za koju kažu da je nekada bila najveća mesna zajednica u ex-Jugoslaviji, koliko je negde bitno, sada ima uslove da bude sastavni deo Užice, je li tako, negde je spojena sa centrom, jako je dobro uređeno, infrastruktura takođe, tržni centri, preduzeća, bolnice, vrtić, škola. Koliko je dobro, recimo, biti učenik i zašto je dobro biti učenik osnovne škole Slobodan Sekulić, s obzirom da neki uslovi postoje jako dobri, dve fiskulturne sale koje, recimo, druge škole nemaju prednost da imaju, ili tako? Tako je. Pa škola se nalazi baš na izuzetno lepom mestu. Nekada je Krčagovo, mesna zajednica Krčagovo, bila industrijska. Ona je sada mahom izmeštena. Kao što ste i vi rekli, dosta se sad ulaže u infrastrukturu, dosta je tržnih centara, studentski dom je tu, tako, crkva je nova sagrađena. Tako što živi to naselje. Tako je, tako da
I sada upisati i učenike u našu školu je dosta i jednostavnije nego što je nekada bilo. Tada je bila i kasarna tu, pa nije moglo tek tako, jer smo mi malo zavučeni u brdo, tako da sada je to daleko, daleko drukčije. Izdvojeni smo od gradske gužve, od saobraćaja, tako da sve to upotpuni jednu lepu sliku i naše škole. Da, tu je negdje tradicija đačka kuhinja ili menza, kako god mi to zvali, je li tako? Tu smo godinama navikli da imamo obrok i negdje nismo bili, nije ni bilo mogućnosti brze hrane i tako dalje, ali prosto se znao da mi tu negdje imamo jedan zdrav obrok i to je bio benefit i za roditelje i za nas učenike, tako da je bilo jako lepo kada imate, ne morate da kupujete, trčite, da gubite vreme na odmoru, je li to i do dan danas ta tradicija? Da. Očuvali ste je? Da. Imamo kuhinju od prvog dana. Škola je osnovana 1976. godine. I dan danas posjedujemo kuhinju sa prostranom trpezarijom. Učenici, otprilike sada je 350 do 400 peciva se sprema isključivo u našoj kuhinji. Naši su proizvodi, a to ćemo možda malo i kasnije pričati. Uključeni smo u određene projekte i preko tih projekata imamo i kuvani obrok, jer smo obezbedili za učenike produženog boravka i tog projekta u kojem smo uključeni obogaćeni jednosmenski rad. Tako da je to najzanimljivije ovoga trenutka da pričamo o tome. Svi će povezati tu kuhinju kada deca posle školskih obaveza imaju van nastavne aktivnosti koje su vrlo interesantne i vrlo primamljive u svakom slučaju, tako da negdje roditelji su tu na neki način bezbrišni, da završe neke svoje privatne poslove, da odmore i tako dalje, to je taj projekat jednosmenskog, je li tako, rade i kako je to u školi zamišljeno, kako to funkcioniše, koliko je prosto sa kakvim kritikama odobreno, anketa je sigurno savrađena među roditeljima i decom i tako dalje, kako izgleda, to je možda i najzanimljiviji deo ove priče. Pa evo, četvrta godina kako smo uključeni u projekat obogaćenog jednosmenskog rada. To je jedan od strateških projekata Ministarstva prosvete. Zamisao, cilj projekta je da deca idu u prvu smenu, da nakon završetka redovnih časova se opredeljuju za neku od aktivnosti koje im ponudi škola. Mi trenutno imamo 13 aktivnosti i tu su razne, od filmske produkcije, od engleskog jezika, učenja engleskog jezika, kreativnih radionica, sporta, šah, nauke. Tako da učenici se anketiraju, naravno sa roditeljima, oni su to stvarno prihvatili i mi smo trenutno uključili prva četiri razreda, jer za to imamo uslove, poenta je da se ide prvu smenu. Nažalost, cilj tog projekta je da svi budu uključeni u tim aktivnostima od prvog do osmog razreda i da bukvalno na toj aktivnosti budu učenici i prvog, i petog, i osmog razreda zajedno. To je prava ideja. Međutim, mi sada trenutno nemamo prostornih kapaciteta, ali u razgovoru sa predstavnicima ministarstva, lokalne uprave, mislim da ćemo od naredne školske godine ući u projekat, da ćemo dobiti saglasnosti, potrebne saglasnosti za dogradnju 6 učionica. Dovoljno nam je 6 učionica da cijela škola pređe u jednu smenu. To je jedan, čini mi se, pravi put negde. Kada kažemo da izvedemo decu na pravi put, to je cilj i roditelja i nastavnika i čitave društvene zajednice, je li tako? S tim što su deca negde kao u Evropi angažovana skoro pa ceo dan, je li tako? Negde gde se mogu van školske aktivnosti završiti, gde se može usavršiti jezici, gde se može naučiti šah i tako dalje. Rekli ste i tenis, pravi tenis. Mislim, ne stoni tenis, nego pravi tenis. I vi ste angažovali eminentne stručne sportske radnike koji će deci pružiti jednu obuku, je li tako?
Konkretno što se tiče tenisa, isto smo od prvog dana uključeni uz podršku Teniskog saveza. Dobili smo mogućnost da deca treniraju pravi tenis, što kažete, a naš kadar je, naš nastavnik predaje fizičko, ali sedmično dolaze stručnjaci iz saveza da i pomognu nastavnicima, a i da i oni pokažu deci šta je potrebno za taj dan. Tako da, eto, tada smo, bilo je 15 škola u Srbiji koji su to prihvatili po pitanju tenisa. Tako da i dan danas to traje. A onda smo ušli umeđu vremenu i u drugi projekat što se tiče fizičkog. To je pokrenulo Ministarstvo prosvete, sporta i Ministarstvo zdravlja od jula prošle godine. Svako dete ima pravo da odrasta zdravo. Cilj tog projekta je da se pojača fizička aktivnost kod dece i oni imaju 3 časa sedmično. Od prošle godine imaju 3 odeljenja, pošto je pilot projekat, 3 odeljenja po 5 časova sedmično, tako da su i oni to sa oduševljenjem prihvatili, tako da, eto. Da, vi ste jedni od retki koji zapravo intenzitet je bolji, jel tako, fizičkog vaspitanja, to negdje jeste cilj. Nekako je časovi fizičkog vaspitanja 2 puta je sedmično jako malo, s obzirom kako deca žive, da su puno vremena su pasivnim, jel tako, sede u kući pored računara, telefona, to je bitno za jedno zdravo odrastanje, čuvanje vida, kičme i tako dalje. Jel se mislio o svim tim zdravstvenim aspektima tokom planiranja fizičkog vaspitanja? Tako je, tako je. I učenici su i prošli pre nego što je krenula sa aktivnostima na samim časovima, oni su, pedijatri su obavili pregled zdravstveni, da kažem detaljni pregled, i tek nakon tih pregleda, u saglasnost naravno roditelja, smo krenuli u taj projekat. Pa eto, upravo i sa tim možemo da se pohvalimo, baš zato što imamo te uslove, imamo 2 igrališta, 2 sale, 1 fiskulturnu, 1 gimnastičku salu, imamo 3 stazu oko škole i na raspolaganju je i školsko dvorište koje su baš prostrani, tako da eto, imamo prostora za takve aktivnosti. I to su negdje i roditelji prepoznali i nadamo se da će i jedan od razloga biti i taj da upisuju decu kod nas. Da. Evo, negdje kada pričamo o to lokacijski, vrlo često, ta slika se promenila poslednjih godina, lokacijski, vrlo često ljudi koji su živjeli u Karađorđevoj, u Karađorđe Šanac, bivša ulica, ili Heroja Dejovića, opredelili su se i roditelji i deca za Dušan Jerković. Međutim, puno je pogodnosti zbog kojih se sada odlučuju da decu upišu u vašu školu. To je negde prednost, je li tako? Sada je malo i prečica, imate tu prečicu i za kasarne, kada oni vrlo brzo stižu do škole. Znači, na taj način negde, ja znam da se negde i svaka škola pona osob, da kažemo žargonski, bori da upiše što više dece, ali negde sada nema problema, je li tako? Sve je negde deci dostupnije i to je neki projekat koji će biti veoma bitan ovoga puta roditeljima. E sada, ono što mene interesuje, koliko je negde bitno animirati decu, njih vrlo često niko ne animira, znate. Animirati ih da se bave nekim drugim aktivnostima, da razvijaju svoju kreativnost, da se bave sportom, da se bave naukom, da se bave, rekli ste mi, i filmskom produkcijom, je li tako? Koliko su to neke stvari koje njih zainteresuju? Mislim, mlad čovjek je po prirodi negde radoznao. Pa verujte, oni međusobno i kad komuniciraju, drugo, i reklama je vrlo bitna. Mi preko našeg školskog sajta i preko društvenih mreža širimo to da što više i dece, ne mora da su iz naše škole, da vide kakve su to aktivnosti. Evo, konkretno ta filmska produkcija je možda i najmasovnija posle sporta prisutna kod dece, jer oni sami uz pomoć nastavnika koji to vodi prave filmove, kostime, tako lakše i uče. Uče istorijske činjenice, tradiciju našu, običaje,
i to sve zabeleže videozapisom i to uvek obavezno okačimo na školski sajt i onda deca međusobno i pričaju i dosta i onda vide i onda bi svi poželeli da se uključe u to. A mi s te strane imamo dobre uslove, imamo hol, binu na kojoj izvode se i predstave i upravo te sve aktivnosti. Da, to je sjajna bina u vašoj školi, da. Tako je. Onako na najbolji mogući način se uvek iskoristi. Tako je. Isto i pokušavamo onda da napravimo korelaciju sa, to je neki uvod u starije razrede, da pove vežemo sa slobodnim nastavnim aktivnostima, sa sekcijama, primjerimo prirodnjačku sekciju, a u tim mlađim aktivnostima imamo naš rasadnik, bavimo se kompostiranjem. Evo, pre dve nedelje smo upravo na izdvojenom odeljenju Ljubanje, imamo 280 voćki koje smo potkresali, đaci su išli. To je prostor oko škole, je li tako iskoristiti? Tako je, i oni su učestvovali u potkresivanju, rezivanju voća, tako da upoznaju i te vidove poslova. Bavimo se kompostiranjem, imamo naš rasadnik i onda to cveće što proizvedemo u našim baštama, ajde tako da kažem, oplemenimo naš prostor oko škole, tako da su oni stvarno to sa zadovoljstvom prihvataju i verujte, sve više i više je zainteresovanih za te aktivnosti. Da, to je posluđeno nekada kao na društveno korisna rad u školama i to je negdje treba održati, je li tako? Tako je, tako je. Poprilično imamo i zelenila oko škole, treba to i postaviti da se sve to i sredi i stvarno trudimo se i mislim da smo na pravom putu. I upravo to je neka možda preporuka, jer kao što ste im vam malo prije i vi rekli, deca koja se opredele za obogaćeni jednosmjenski rad, otprilike budu u školi do 3-4 sata, do 16 časova, roditelji su brezbrižni, deca su im u školi na pravom mestu, pod nadzorom su stručnih lica, tako da su svi zadovoljni, imaju obrok. I to je ona prava stvar. Da, to je ono čemu sam pričao. Oni doručkuju recimo ujutro ta domaća peciva, onda imajte kuvani obrok koji je veoma onako, mislim, dobra je porcija, ali tako i za odrasle ljude. I onda tu imaju doručak, ručak, aktivnost i onda maltene dolaze kući. Sasvim drugačije, je li tako, negde kada se bave sportom, kada negde potiču ih na razmišljenje njihovi nastavnici, to drugačije funkcioniše. Negde deca se kasnije bolje, ostvaruju se kao bolji ljudi sa takvim obavezama i takvom organizacijom. Da, tako se nekada u principu radio i to je negde ostala, je li tako, ta dobra tradicija da se misli o svemu. Kada kažemo to izdvojeno, što bi rekli ljudi, istureno odeljenje u Ljubanjama, oni u peti razred dolaze u vašu školu, je li tako, obezbeđeni taj prevoz i negde lokacijski su tu vezani za vas. Da, pa mahom. Do sad redko koji je izabrao možda drugu školu i lokacijski pripadaju, imaju autobus, linija je redovna i da zaposlene mogu da idu autobusom u jutarnjim časovima, u popodnevnim časovima ima i da ih vrate. Tako da, sve uslove. Da, sve uslove, apsolutno, da nastave školovanje. Kada pričam u poslednje vreme, aktualna tema, sami znate koliko se priča o nasilju u školama, recimo, ne bi sad da pričamo da li su to neki sporadični slučajevi, da li se desilo neko koškanje i tako dalje, nesuglasice među decom, koliko ste spremni, jel imate vi taj tim, kao što bi trebao negde zakonskom regulativom, jel tako, da imate tim za preventivu toga nasilja u školi? Tako je. Naravno da imamo. Sad ne znam koliko je možda pametno da kažem da se pohvalimo sa tim, ali stvarno, verujte, u posljednjih nekoliko godina mi nemamo zabeležen slučaj nekog ozbiljnijeg nasilja ili nasilja trećeg stepena. Da, to možemo se ostati po dečije. Tako je, dečije jeste, stvarno smo onako mirna škola, ima kao i svi, ima pojedinačnih slučajeva da se desi, da to ide u nekom pravcu, međutim, brzom intervencijom, kada svi znamo, jeste, kad znamo koji su koraci u rešavanju toga, verujte do sada i da će Bog da tako ostane i u buduće da
da bude mirna škola, jeste. Naravno, naravno, s obzirom, neću pričati o davnom prošlom vremenu kada se znao da je u školi uvek bilo tako nekih klanova, je li tako, međutim, poslednjih godina o tome se uopšte ne priča, to su neke generacije koje su sada već toliko stari, ali negde je taj bio kritičan deo Senjaka, Krčagova i tako dalje, kada sam ja bio učenik, posle toga se sve to negde postala jedna mirna škola i meni je zadovoljstvo, recimo, da čujem da je to tako. Pa eto, o tom periodu u kome vi pričate, pa evo, setite se, oko škole nije skoro bilo ništa. Bila je šuma. Apsolutno, da. Sada je to totalno druga priča, osvetljeno je. Toliko ima i posle nastave života ispred škole. Na igralištu je, verujte, svako večer da svratite, naravno kad je lepo vreme, to je puno igralište. Igra se i košarke i fudbala, na tribinama se sedi i priča. Tako je da i da hoće učenici ili ko je već posetio da se bavi nečim što nije dobro, pod prismotrom je veliki broj ljudi tu. Drugo, i škola je pokrivena i kamerama, tako da daleko to dobija sada drugi izgled nego što je možda nekada bilo. A da je povećano, jeste, to kao i svuda i nasilje se. Da, evo negde tu je i stručno pedagoški tim, je li tako, psiholog, pedagog i tako dalje, nastavni kadar, vi takođe. Kada pričamo, da kažemo da je obrazovanje zaista dobra investicija, znanje je samo po sebi negde moć. Ima i tih učenika za koje možete kažete da su genijalci, da su perfektni. Ona deca koji u školi imaju prosek 5.00, primjerno vladanje, i ono što je najbitnije, što se bave pa još nekim aktivnostima, recimo sport, muzika, muzička škola. Koliko je lepo čuti da ima takve dece, recimo. Negde se vremena promenila, ali tako, deca gube interesovanje za sve druge aktivnosti. Koliko imate takvih učenika koji su zaista ponos škole? Imamo, kao malo pre što sam rekao, poprilično imamo nagrađenih učenika. Ne samo što organizuje ministarstvo takmičenja, ima i između, mimo tih takmičenja imamo koje organizuju i razne udruženja. Evo, muzička škola je imala skoro lepo jedno takmičenje. I sve naši učenici uz podršku nastavnice muzičkog, ja mislim da na svim učestvujemo i poprilično imamo nagrada. E sad, to moguće da je opterećenje za učenike, međutim, kada se lepo organizuju, nije to toliko problem. Međutim, meni je veći problem ovi što možda ne idu na te aktivnosti, a trebalo bi, jel onda više ima prostora za eto te mobilne telefone, jel to je sad glavna, tako je. Da, ali negdje je bitno da imate podršku roditelja, jel tako? Da. Kada se donose veoma bitne odluke, recimo kao što je bilo apliciranje za taj projekat i tako dalje, koliko su negdje roditelji na vašoj strani, koliko oni imaju ideja da se nešto popravi u školi? Jesu oni, recimo, ne donosioci odluka, nego evo negdje daju za primjer kako šta treba raditi? Da, pa imamo odličnu saradnju sa roditeljima, na savetu roditelja, imamo i često sastanke saveta roditelja i oni daju dosta inicijativa koje mi prihvatimo, imamo i mi dosta sugestija šta bi oni mogli, gde bi mogli da nam pomognu i stvarno se odazivaju. Evo, i oni su učestvovali u rezivanju voća na Ljubanjama, održavanju školskog dvorišta, što ga napravimo neku zajedničku akciju, skupimo se i odradimo. Nije to baš možda kako bi mi zamišljali da bi bilo bolje da je više ljudi uključeno, tako je, ali živimo u takvom vremenu, trenutno prezauzeti smo svi, onaj što može danas, on ne može sutra i obrnuto, ali odlična je saradnja. Što se tiče tih projekata, kad im se lepo to predoči, kad vide koji su benefiti, naravno da su podržali. Evo, čak i da se vratimo opet na kuhinju, mi smo svojevremeno, taj kuvani obrok, znači kuvano jelo, je u početku bilo obuhvaćeno
od 30 do 50 učenika. Tu su obuhvaćeni učenici koji idu u produženi boravak. Trenutno imamo dve grupe produženog boravka, ali kako interesovanje, sigurno nam je potrebno tri, pa čak možda i četiri grupe produženog boravka, i oni su obuhvaćeni da mogu da koriste uslugu kuvanog obroka i obogaćeni jednosmenski rad. I sad poslednje prethodne školske godine je 105 njih se prijavilo za kuvani obrok. Tako da nas to sad negde tera da razmišljamo o prostoru, jer sad su nam za toliki broj mali kapaciteti, pa moramo onda da se dovijamo na razne načine, da u smenama idu na obrok, u grupama tačnije, a ako ovo zaživi da dobijemo te učionice, ima prostora i za proširenje menze, tako da će moći da se hrani veći broj učenika, a što da ne ako to stvarno budemo... Što da ne, ako ih nekad sače svi... da sendvič kući, bolje da pojedu kuvani obrok u školi. Pa i svi da jedu, ne budemo samo produžen boravak i obogaćen jednosmenski rad, nego da svi imaju mogućnost učenici da se hrane tu, uz dužno poštovanje i Lidlu i tim ugostiteljskim objektima. Roditelja. Neki ljudi rade do 5 popodne. Prosto taj ručak mora da se pomeri negdje 7 i vrlo često ne bude kuvanog ručka, ne zato što je to kritika, nego što je to tempo života zahteva od nas to. Tako da je deci negdje najbitnije, o tome se nekada je razmišljao da imaju zdrav obrok. I to je negdje najbitnije. To je sjajna ideja. Tako. To nam je cilj. Svakako. Jeste vi lično zadovoljni? Evo, 5 godina ste na čelu škole. Koliko znam da ništa nije jednostavno, znam da ima problema, da su problemi tu da se rešavaju, koliko je vaše negde lično zadovoljstvo, koliko, kakvu podršku imate vaših kolega? Pa imam podršku, stvarno zadovoljan sam, teško je, nije lako, jer poprilično se sve izmenjalo od kako smo mi nekada učili ili kako je to nekad pre izgledalo, ali šta ćemo? Živimo u ovom vremenu, borit ćemo se, trudimo se, dajemo neki svoj maksimum, eto imamo te rezultate. Ja bih voleo kad bi moglo da ostane tako da ne ide u nekom negativnom pravcu, uglavnom idemo u pozitivnom. Deca su nam i na završnim ispitima smo, evo, posljednjih godina među prvim školama po postignućima, tako je. Kako ste zadovoljni, koliko su zadovoljni rezultatima? Odradili smo i stručnu analizu, svaki nastavnik koji ima đake svoje odeljenja u kome predaje u osmom razvoju su analize izvršene stručnim većima. Analize su i na nastavničkom veću prikazane savetu roditelja, tako da zadovoljni smo. Da, evo, da kažem, da još pomenem ovo pitanje, negde ovu temu zapravo, negde se mladi ljudi kada završe, recimo, filosofski, filološki fakultet, prirodno-matematički, sve jedno više, teško odlučuje da dođe rad u školi. Zbog toga što je prvenstveno taj finansijski aspekt drugačiji, zato što možda neko želi da se bavi naukom, recimo ne da predaje biologiju, je li tako? Kako se vi snalazite sa kadrovima? Jeste podmladili kadar? Koliko je teško naći profesora matematike, srpskog jezika, književnosti, tako fizike? Ono što je negde deficit, je li tako, godine matematika i fizika? Pa da. Poprilično smo podmladili kadar. Sticajem okolnosti nemamo toliko problema, jer već imamo profesore koji su za stalno primljeni i nemamo toliko problema. Da, imaju već akorak iskustva. U pravu ste. Naprimjer, fizika je deficitarna, nemamo fizičara. Drugi strani jezik, nemački, nemamo. Nemate, jel tako? Da. Imali smo svoje vremena, ali desi se prelaska u drugu školu zbog nekih drugih prelaska da rade. Neke ustavne institucije. Jeste, imaju neke druge uslove za život, pa pređu u drugu školu. Trenutno nam je to fizika, nemački jezik. Ovo ako se snalazi. E sad, problem je generalno kada neko ode na bolovanje.
E, tu može da bude problema, ali to može da se pogodi za svaki predmet. Apsolutno, da. Za svaki predmet, jer trenutno i u drugoj školi i onda su angažovani to što... Ali generalno nedostaje kadra. Da. Vaše kolege su mi rekli na televiziji svakoj komisiji da negdje kada pozovu nekoga sa nacionalne službe za zapošljavanje, on kaže, ja ne bih, je li tako, i to je neki odgovor ili izgovor sve jedno sada, ne odlučuju se zbog nekih, eto, uslova u školi, manje plate, i to negde niko ne treba se ljuti, svako ima svoj izbor, je li tako? Tako je, baš tako. Oni imaju svoj izbor, stoji da možda su plate male, svi bi mi voljeli da su nam veće na bilo kojoj poziciji, ne samo u školi, ali taka je situacija. U prosveti je uvek, ja sam i prosvetarsko dete, tako da... Da, tu nikada nisu bile sjajne, da kažemo, plate. Kada smo ali ako imaš volju, želju, da. Ako si posvećen tome... Jes, prvenstvo, zaista učiteljski posao, nastavnički se samo bavi oni ko to zaista iz srca voli i ko se angažuje 100% daje sebe i za van školske aktivnosti, ne samo ono što mora da odradi u roku jedne sedmice, jednog meseca, četvore časa, mislim, bilo kako, na koji način. Ali dobro... S moje pozicije, ja da ovo ne volim. Ako bih gledao te materijalne ili ne znam sad druge neke uslove, ja to sigurno ne bih radio. Ali volim to i borit ću se da to učinimo što bolje, da je li u interesu i svih i nas prvenstveno, dece, učenika. I mislim da smo na pravom putu. Da, učitelj je nastavni kadar kompletan, je taj koji zaista napravi od dece čoveka, to jest ljude, jel tako, i to je negdje dražasno u svemu tome, i to je negdje cilj svakog prosvetnog radnika, ja se iskreno nadam. Vama hvala najlepše, bilo je puno informacija. Naravno ćemo pratiti dalje informacije škole, to negdje i škole i školstvo i deca zaslužuju i uvek su tu zanimljive teme i želimo uspešnu upisnu godinu, da bude puno više učenika i da bude puno dobrih nagrade i da budete reprezent onako grada Užica. Hvala vam i ja vama želim sve najbolje. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji, mi se vidimo ponovo sutra od 18 časa. Zahvaljujem se frizerki Coki, butiku Pozitiv i kozmetičarki Jeleni Mulić. Prijetno večer.